Rukovodilac izborne posmatračke misije Evropske unije Lukas Mandela rekao je da su protekli lokalni izbori na Kosovu bili dobro organizovani sa kako je ocenio živom internet kampanjom. Of offered... Veliki broj kandidata ponudio je biračima stvarni izbor, osim opština sa kosovskim Srbima u kojima je politička konkurencija bila ograničena. Nažalost, žene su bile nedovoljno zastupljene u trkama za gradonačelnike, a i generalno u strukturama stranaka. Posmatrači Evropske unije su, kako je saopšteno mirno i uredno glasanje, ocenili veoma pozitivno, iako su zabeležene određene zabrinutosti u vezi sa značajnim brojem slučajeva pomaganja pri glasanju i sistematskog nepridržavanja pravila za prihvatanje ličnih dokumenta za identifikaciju birača sa istekom roka važenja. Šefica delegacije Evropskog parlamenta Viola von Kramon rekla je da bi Kosovo moglo da posluži kao primer izbornih standarda u regionu. This local election has helped us To how Kosovo... Posmatranje lokalnih izbora pomoglo nam je da shvatimo kako se razvija i produbljuje demokratija na Kosovu. Pokazalo se da je bilo pravih debata između političkih partija. Uprkos izbornoj konkurentnosti, većina političkih partija je ispoštovala jedna drugu i pridržavali su se svojih poznatih govora. Ipak, prema rečima von Kramon, nivo demokratije nije primećen u opštinama sa srpskom većinom. Absurd... Ponovo hoću da izrazim zabrinutost zbog sužavanja političkog prostora za Srbe. Primetili smo veliko prisustvo srpske liste koja je ograničavala konkurentnost između političkih partija. Neki sagovornici su prijavili i pritisak. To na severu nije čisto za demokratiju i ne može se ostaviti sa strane. I Srbi kao i svi građani Kosova zaslužuju demokratske standarde. Posmatrači Evropske unije su saopštili da dugogodišnje nedostaci u zakonskom okviru ostaju nerešeni, kao i skoro sve prethodno iznete izborne preporuke Evropske unije. Poručili su da je nedostatak transparentnosti u finansiranju kampanja jedno od ključnih pitanja koje se mora rešiti. Evropska unija je na sam dan održavanja izbora rasporedila više od 100 posmatrača širom Kosova. Izborna posmatračka misija Evropske unije posmatraće i drugi krug izbora za gradonačelnike, koji će biti održan 14. novembra. Za glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.